današnja tema je vrlo aktuelna u ovom trenutku, jer je već početak marta, februar je odavno iza nas, a to je kako smršati, odnosno kako izgubiti koji kilogram. Pošto su prošle slave nove godine, sad to natovilo, najelo se, nakrkalo se i 15-20 kilograma treba se skrka do maja i juna meseca. Generalno takav pristup nije dobar, jer gubljenje kilograma, odnosno te jojo dijete, samo mogu da izazovu više problema nego koristi. Ali da ne dužim, pošto u fitness svetu ljudi vole toliko da iskomplikuju stvari da izgledaju kao nuklearna fizika, ja ću da probam da dam par nekih praktičnih savjeta za koje znam da provereno rade što se tiče skidanja kilograma, odnosno mršavljenja. Prva i osnovna stvar jeste kalorijski deficit. Odatle sve počinje. Da bi neko mogao da izgubi kilograme, mora bude u kalorijskom deficitu. Blagom kalorijskom deficitu. E sad, da bi znali prvo taj kalorijski deficit, i morate da znate koliki je bazalni metabolizam vaš. Za to postoji mnogo načina da se utvrdi. Najjeftiniji, najprostiji način, možete pogledati bilo da je na netu, da nađete neki kalkulator koji će vam utvrditi bazalni metabolizam, i to vam je početni broj. Na osnovu tog broja vi ćete spustiti nekih 300 do 500 kalorija. Ja bih krenuo sa 300 kalorija, znači sa malim, pošto ti kalkulatori nisu 100% tačni, ja bih krenuo sa malim kalorijskim deficitom. Zašto sa malim? Zato što sve što brzo izgubite, brzo ćete i da vratite. Najbolja, odnosno preporuka i nutricionista i stručnjaka iz ove oblasti jeste da probate da ostvarite gubitak od 250 grama do 500 grama nedeljno. To je nekako najzdraviji način da smršate, a da pritom ne vratite brdo kilograma kad prestanete s tim. Jer nije dobro budete ni non stop u kalorijskom deficitu, ali to ću pričati neki drugi put. Dakle, cilj nije gladovanje, nije izbjegavanje određenih vrsta namirnica, nije jedenje samo kiselog kupusa ili samo ananasa, to nije cilj. Nije cilj ni da se pije voda samo, naravno da ćete, najbolji način jeste da neko smrša, ako gledate iz te perspektive, jeste da ode na prinudni rad na igre. U neki logor i da mu daju samo koru hleba da žvaće, izgubit će sigurno jedno 40 kg, ali to nije zdrav način. Ovo pričamo o zdravlju, jer neko moje lično mišljenje je da fitness je povezan sa zdravljem. Da treba da budeš zdrav i da postigneš ono što želiš. Drugi praktični savjet jeste ono da većina ljudi omane, a zove se istrajnost. Tu 99% ljudi padne, jer za razliku od nekih drugih oblasti života, ovde nema prečice. Neki period za koji sam ja onako pokazao se da je ovako proveren, jeste 90 dana. Dajte sebi 90 dana, eksperimentišite. Prvo, sigurno će vam trebati jedno 3-4 nedelje da provalite koji je to kalorijski deficit. Znači, ne valja ni da mnogo gubite, a ne valja ni da stagnirate. Znači, morat ćete malo da upoznate svoje telo. Jednom kad to naučite, posle će vam biti lako. Druga stvar jeste da mora pratite kalorije. Da li će to radite preko neke aplikacije ili peške da pišete, to sad nije toliko bitno. Ali bitno je da morate da pratite. Zašto? U početku ljudi obično imaju tendenciju da kad jedu više, da umanjuju taj iznos. Da kažu, ma šta, to nema ni 300 kalorija, u stvari pojedu 1500 iza jebancije. Tako da, kad jednom počnete da vodite račun o kalorijama, a to je danas bar lako, znači ima bezbroj aplikacija gde vam treba 2 minuta da unesete otprilike, opet kažem, nisu ni te aplikacije 100% tačne, ali su opet približno tačnije od onoga nasumičnog jedenja i prejedanja. Još jedna stvar koja je jako bitna jeste da pratite, znači da izmerite obim struka, obim stomaka, da pratite kilažu, ali ne prečisto. Dajte sebi oduška 3-4 nedelje, ne morate da vodite računa toliko da se merite svaki dan, nego se merite u isto vreme, isti dan u nedelji, na primer neku u subotu ujutru, ustanete na prazan stomak, se izmerite, zapišete to i pratite napredak. Ljudi koji imaju, onako koji su, imaju više kilograma, baš dosta viška kilograma, oni će u početku gubiti i više kilograma nedelje, znači možda se desi da gube i kilogram i po i dva i tako dalje. Kako se budete približavali vašoj željenoj težini, sve će sporije i sporije ide.
tada mora napravite nešto što se zove da prevarite da prevarite tijelo, ali to je, opet to ću ostaviti za neki drugi video. Dakle, što se tiče mršavljenja, najprostiji način, kalorijski deficit, upornost i istrajnost u tome što radite i da pratite svoje rezultate.